Pozdrav svima, ja sam Jovan Jovanović i večeras ću vam nešto reći o Praktičnoj akademiji, projektu koji ima za cilj realizovanje visokoškolske stručne prakse u mikro i malim i srednjim preduzećima, koje je sasvim nešto novo, u Nišavskom okrugu. Nišavski okrug kao takav se sastoji od 6 opština, a u centralnom delu se nalazi grad Niš, tako da, uslovno rečeno, može se reći da je grad Niš gospodar prstenova. Po analizi stavova može se reći da su tu 3 entiteta, pa je prvi entitet student, gde sam naravno i ja tu, i naravno u tom nekom izlaganju sami studenti nisu za značaj prakse, ne shvataju ga odmah, već na kraju studija, već nekako su tu u nekom zaplićku, ne razmišljaju o tome. Opet, s druge strane, preduzetnici kao takvi smatraju da primjena stručne prakse u malim preduzećima ne može se meriti sa masovnom primjenom u velikim sistemima i jednostavno oni imaju bojazan zbog toga da neće biti istog intenziteta. Pored toga, oni smatraju još i da sama velika preduzeća imaju konkretna rešenja, ali opet i s druge strane shvatanje njihova nisu dovoljno slična tome kojima se nadalje razvijaju. A opet univerzitet, to je fakulteti s druge strane, imaju mogućnost da realizuju visokostručne prakse u velikim sistemima i oni shvataju da student i da sam preduzetnik postoji mogućnost realizovanja i u malim i srednjim preduzećima, ali da opet, s druge strane, to ne može dovoljno dobro da pomogne samom razvoju i da nekako sam preduzetnik shvati da je u daljem okruženju. Naravno, učestvovalo je 54 studenta sa 5 fakulteta i 15 preduzeća, malih i srednjih i zadruga. Prva faza jeste dijagnostička praksa. Ona ima za cilj da zajedno sa svojim mentorima, preduzetnicima i studentima pomogne u dijagnostifikovanju samog problema i nalaženju idejnog rešenja. Druga faza jeste inkubacija razvojnih ideja koja ima za cilj da se u jednom okruženju, inspirativnom okruženju, konkretno na Kameničkom visu se nalazi kamp gde smo bili smešteni. Imali smo 2 nedelje da se po sistemu coworking, co-living sami organizujemo i svoje slobodno vreme, kako ćemo da se organizujemo od samog ustajanja do onog trenutka kada idemo na spavanje. I na kraju, tu je treća faza, to je implementaciona praksa koja je imala za cilj implementiranje samih rešenja i dovođenje određenih zaključka kojim smo se mi vodili i kojim smo imali rešenja da pomognemo i isporučimo sam značaj za privredu koji smo imali, gde je doneto rešenje da su studenti posle završetka prakse imali mogućnost da se zaposle čak 4 studenta sa Fakulteta zaštite na radu, zatim određeni diplomski radovi na temu Praktične akademije su rađeni, kao i studenti koji su se kasnije zaposlili imali su zapažene rezultate u tim preduzećima u kojima su radili. Ono što je za mene ostavilo najveći utisak jeste ta međusektorska saradnja. I jednostavno, sam taj rad sa svojim kolegama sa raznih fakulteta i jednostavno to okruženje u kome smo mi bili, koje nam je pomoglo da se mi oslonimo jedni na druge i da jednostavno u trenucima kada je neko nije mogao da se snađe i da reši određeni problem, uskakali smo jedni drugima, iako se nismo nešto mnogo znali i postali smo jedna velika porodica. I ono što bih voleo da izrazim jeste da uspeh nije koliko čovek radi ono što voli, već da voli ono što radi. A moje pitanje za vas je koja je to formula za uspeh?